Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovno uspešna. Danas je s nama sjajna Nikoleta Rakočević, koja je pokretač i osnivač Centra za strane jezike Queen Victoria. Danas ćemo čuti šta on ima da nam kaže. Draga Nikoleta, dobrodošla u našu emisiju. Reci nam čime se baviš. Ja sam Nikoleta Rakočević, ja sam profesor engleskog jezika, takođe teacher trainer, odnosno trener za profesore, stručnjak za metodiku nastave i simultani prevodilac. Radim u Centru za strane jezike Queen Victoria, osnivačam tog centra. Radimo funkcionalno učenje, što znači da jezik učimo kroz funkcije. Svaka stvar koja se obrađuje ima neku funkciju i mi gledamo da odmah naši klijenti, odnosno đaci, budu operativni, da mogu to da upotrebe, jer je to ključna stvar. Pored znanja, radimo i na veštinama, šta to znači. Jedno je kako nešto znate, da li znate, drugo kako to upotrebljavate. Znači, mi radimo na tome da sve što ste naučili odmah upotrebite. Kako je izgledao tvoj put do uspeha? Pa, moj put do uspeha je prošao kao neki san, da budem iskrena. Veći deo godina. Ja sam jako mlada osnovala svoju firmu, imala sam samo 20 godina. Bilo je teško jer nije bilo baš mnogo vremena za razmišljanje. Morala sam da radim. Upravo zbog toga što nisam imala nikakve formalne kvalifikacije o vođenju posla, ali formalno vođenje poslovanja je bilo teško i metodika nastave takođe nije bila laka, dakle ja sam bila neiskusna, bila sam mlada, trebalo je klijentima se posvetiti na pravi način, ali nisam rekla da sam nezadovoljna bila, samo je bilo jako teško jer je bilo naporno. Morala sam stalno da se usavršavam, stalno da učim, svaki dan je bio različit zaista. I to je dosta uzelo moje energije, ceo život je moj bio posvećen tome. Sad jeste što sam ja kroz posao i tada jako mnogo putovala. Dakle, ja sam dobijala neke angažmane i projekte upravo zbog toga što sam zaista bila stvarno vredna, bez lažne skromnosti i vredna, radna i ne samo ja, nego i ljudi koji su radili sa mnom. Ljudi su prepoznavali te kvalitet, to je bilo jako dobro. Znači, kvalitet su zaista ljudi sa kojima smo mi radili prepoznali i dali su nam prilike, tako da sam dosta putovala za to vreme što je bilo jako lepo. Pošto si pomenula da je bilo dosta prepreka i dosta rada, kako si prevazilazila prepreke na svom putu? Prepreke sam prevazilazila, bilo je prepreka. Prepreke sam prevazilazila opet radom i opet konstantnim usavršavanjem i učenjem, zaista je svaki dan učenje. Prepreke su najčešće bile prepreke koje su dolazile od strane države. Država, prvo nije bilo nikakvih radionica koje bi mogli da vam pomognu kako da otvorite svoj biznis, preduzetničkog nekog duha, podsticanja ljudi da otvaraju svoje poslovanje. Dakle, država je sama stvorila dosta prepreka, moram da kažem da je to sada mnogo bolje. Znači, jedna prepreka je bila država, druga prepreka je bila, najveća nalaženje pravih ljudi sa kojima ću raditi. Tu je dosta bilo to što ja nisam imala iskustva. Ne da jednu drugu shvatila da je najvažnija stvar zapravo tražiti ljude koji su kvalifikovaniji, veštiji i pametniji od tebe. Jer ako sam, ima ta izreka, ako sam najpametnija u prostoriji, u pogrešno sam prostoriji. Reci mi, šta ne voliš od kućnih poslova? Ne mogu da ti odgovorim konkretno na to pitanje, zato što mi zavisi od mog raspoloženja. Nekada, kada se ne osjećam dobro, onda vam radim sve. Tako to daje osjećaj nekog ostvarenja da sam nešto veliko uradila, zato što ti kućni poslovi zaista jesu velika stvar, jer se naš život ne sastoji iz nekih ključnih, ogromnih događaja. Njih je samo par u našem životnom veku. Dalje, i mislim da je jako važno da poštujemo te sve stvari koje se rade u kući, kogod radio te stvari. Meni kada dođe gospođa koja mi pomaže u kući, ona brine o meni. I ja mislim da ona brine o meni time što mi očisti, opere i tako dalje, da ja to ne moram da uradim. Tako da nekad volim sve, nekad ne volim ništa, ali da kažemo da najmanje volim peglanje. Šta možete poručiš našim gledalcima, a pre svega gledateljkama? Dobro, tako da mi se to pre svega gledateljkama, jer mislim da žene imaju ogroman potencijal danas kod nas u Srbiji u društvu. Šta bih preporučila? Rad na sebi, pod broj 1, konstantan, u svemu. Znači, vi morate mikro korake praviti svakog dana koji će vas dovesti do velikog uspeha ili šta god taj veliki uspeh za vas značio. Tako da poručujem svima da mikro korake prave svakog dana i da rade na sebi i naravno ovog pozitivizam ne zvuči kao kliše, to stvarno jeste tako jer ovdje dobijate prilike. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovno uspešna. Danas je sama bila sjajna Nikoleta.
Hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim Uradi za radi kanalima i ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, tagujte u komentaru, mi ćemo je kontaktirati i objaviti njenu priču.